je bez potrebe, vrati se nogu. Ne, znaš šta je? Nije mi li veno gore, pa zato... Ne, nema veze s tim, ja znam, to je jedina, jer ne mogu da dobacim iz ove perspektive. Pa zato mi što meni nema izgleda vizualno to je bilo to. Ne, ne izgleda zbog toga, nego izgleda zbog oluka, koji daje reći da se stavlja ispada bude.